Aha, malo tako. Ajde bomo, jeste li spremni? Jeste li spremni? Jeste li spremni? Gledajte, ja ću imat dug čuk. Ajde. Ajde. Počnimo. Ok? A sada još jedan raskalašni bum. Napravimo jedan bum za završetak. Još ne. Tako otprilike. Ajmo. Nisi rekao 1, 2, 3. Jer mu nije puko kad je htio. Hvala. Sada time je, ja zovem Ceremonija otvaranja. Zarec, plastič.